Iza nas je 2010. godina, nije bila laka, ali je bila inspirativna. Po mom mišljenju, udarili smo temelje za bolju budućnost našeg grada. Od jedan put je pala ogromna đavola stena kao u vidu tikva. Ogromna stena i ona je samo rekla buf. Očekuje nas nova 2011. godina, koja neće biti ni malo lakša, ali će zato biti puno inspirativnija i vidjet će se mnogo više na delu, na terenu, nego što se to videlo. Cevovi mali prečniki zapušavaju se i ne može izađe s ove strane, s leve i s desne. Deca, to je virus i veliki, žutice, eto kao što vidite. Da naša deca neće odlaziti iz našeg grada, već naprotiv, dolazit će deca iz svih krajeva sveta u naš grad vrlo brzo, tako da ima nade za naš grad. I mi uopšte ne vraćamo pažnju na to, ali sam video kako se rasproštelo i levo i desno. Ima nade za naš grad, naš Leskovac će biti jak. Samo svi trebamo da damo doprinos i da živimo za to uverenje i da budemo posvećeni tom cilju. U tom kontekstu i u tom uverenju želim vam puno zdravlja i uspeha i svaku ličnu i porodičnu sreću. Smatram da to nije skapana tikva.